each other. Oh, just kidding. Really? Well, evo sad dok majstor namešta kameru, ovaj, evo rešili smo da došli smo u Pančevo kod mojih rođaka, kod mojeg bratanca Mihajla u Hedonist u Pančevu, radi ovde kao sušef, došli smo u gosti da se vidimo, da napravim sa Bobijem, sinom mojeg kolege Saleta, koga ovaj put pozdravljam, ovaj, da napravimo fotke jer se Bobi bavi fotografijom. I evo, rešili smo na bukvalno licu mesta da napravimo neki video o fotkanju, o tome koliko je bitno da imate dobar CV da bi se našli dobar posao. Ja sam rešio da uradim, imam inače fotke dobre, a rešio sam da uradim nove fotke za CV, za blog, Facebook, Instagram, za sve, tako reći, jer jako je bitno da imate kvalitetnu stvar da pružite onome koji će to da vidi i da isprati. I eto, to je to, malo ćemo da ispratimo, malo će da snimamo ovim telefonom i da isprati malo atmosferu slikanja, malo atmosferu u Hedonistu. Ovim putem se njima zahvaljujem na usluzi što su bili otvoreni da mi dozvole da snimam u njihovom lokalu. Lokal je super, imaju dobru klopu, to ćemo i da probamo, a meni ovaj ambijent se sviđa. Tako da eto, spojili smo i dobro, i osnovno, i porodično, i sve odjedno, što je najbitnije, eto, sve odjedno, što bi rekao. Ovi ti priče, znači, gle, ajde ovako sad ovdje se. Uhvatiš ovako. Možeš slobodno cijelo. I malo pozadnje ovako.
Crnu uniformu, bela je ipak zakon, to je ono tradicionalno staro za govore, ali crna je moderna, sad ima je sivit i tako dalje, nebitna je boja. Ovo je dobro, ne moraš snimaš. Idam, okreni kameru ka profesionalcu, ovo je Bobi, ako bude nekom trebale fotke, Bobi je, dobit ćete kontakt od mene, slobodno me pitajte. Sad ću Bobi da uradim... Sad ću da uradim par fotki u crnoj bluzi, prosto da vidimo razliku. Da vidimo razliku, a i što da ne, crna je moderna. Mnogo se više vidi kad ste prljavi u crnoj bluzi nego u beloj. Inače, ali ovo nisu, ovo za mene nisu radne uniforme, ovo su, kako bih rekli? Dishwash. Ne, ovo su uniforme za slikanje, za manifestacije, za događaje, za okupljanje kuvara, za takmičenja, za sve ostalo. Ja sam ove uniforme radio, evo, besplatna reklama, radio sam u firmi Ramicom, svi znaju koji su ove braše. Kod njih sam radio po poručbini, u stvari bluza je gotova bila, ali sam tražio, znači natpis, tražio sam da stave grb Beograda, pošto je Beograd moj grad. Ova nema grb Srbije, ali zato ima ova bela. Prosto, ovo je dovoljno, znači ne treba više, ovo je paradna uniforma, ne treba više ovaj emblema, dosta je, bitno da piše ime, dakle ste, čak ne piše ni pozicija, mislim, tako da nije ni bitno. Coffee break. Ostao sam u
Jedno šmeger. Radili smo fotkanje, sad ćemo popijemo kafu i to je to za sad što se tiče ove teme. Možda ću još nešto dodati kasnije. Uglavnom, kome treba fotkanje, tu smo, imamo kontakt i tako dalje. Eto, to je to za sada, čujemo se kasnije, da se vidimo, ćao.